Ona što god bez obrazlje, što god više laž, ja sve ložim više na nju. Sve mi više seksi. Pa to je, šta, pa imam pravo. Pa imam pravo. Imam pravo da me žena privlači, šta je tu problem? Ne, ja se ložim seksualno, ja sam njoj rekao. Ona što god bez obrazlje, što god više laž, ja sve ložim više na nju. Sve mi više seksi. Pa to je, šta, pa imam pravo. Pa imam pravo. Imam pravo da me žena privlači, šta je tu problem? Zato što, jednostavno, ja ne pljujem, ja kažem šta mislim, pa ložim se, pričam o seksu, ne o ljubavi. Zašto je napadala Slobu, ostavilo se da ona uradila iste stvari, možda čak i gore. Ovom niko ne zamera, on se zaljubio, tako da mislim da je ona... Pa ti se ložiš na to? Ne, ja se ložim seksualno, ja sam njoj rekao. Ona što god bez obrazlje, što god više laž, ja sve ložim više na nju. Sve mi više seksi. Pa to je, šta, pa imam pravo. Pa imam pravo. Imam pravo da me žena privlači, šta je tu problem? Zato što, jednostavno, ja ne pljujem, ja kažem šta mislim, pa ložim.